Dame i gospodo narodni poslanici, ponavlja se ova situacija koju imamo u srpskom parlamentu već jedan duži period, a to je spajanje raznorodnih tačaka dnevnog reda u jedinstvenu raspravu. I to je ono što je pogubno za srpski parlamentarizam. Izgleda da u vladajućoj većini postoji mišljenje da je kvalitet parlamenta u tome da što više zakona dovede u što kraćem periodu i da parlament treba da bude samo protočni bojler i da se za to rasprave objedinjuju i da imamo situaciju danas da raspravljamo o tri veoma važna zakona iz oblasti zdravstva, o ljudskim ćelijama i tkivima, presađivanju ljudskih organa i zakona o psihoaktivnim kontrolisanim supstancama. A pored toga biramo i sudije, biramo i članove delegacije i članove komisije za kontrolu izvršenja krivičnih sankcija i tako dalje. Da bi Narodna skupština kvalitetno mogla da obavlja svoj posao i narodni poslanici mogli da predlažu predloge zakona i amandmane, mora se prekinuti sa ovakvom praksom, organizovati i zasedanja na kojima će biti zakoni koji su iz iste oblasti, kako bi svi mogli maksimalno da se posvete i da kvalitetno rade, a ne da bude po principu što više zakona za što manje vremena. I iz toga izlazi ono što imamo posle toga, a to je rat amandmanima, gde se stigne u vreme rasprave o pojedinostima samo da se razgovara eventualno o jednom zakonu i imamo situaciju da vladajuća većina onda podnese veliki broj amandmana. To nije kvalitet Skupštine, to nije parlamentarizam, to je izrugivanje parlamentarizmu i to je potpuno posedanje parlamenta od strane izvršne vlasti, to jest vlade. I isto tako, komisija koju je formirao Savet Evrope, GREKO, gde mi treba da valjda usvajamo njihove kako smo mi na putu u Evropsku uniju i tako dalje, oni su kao anomalije srpskog parlamenta utvrdili da je osim ovoga što se raspravlja sve po jednom, u vreme jedne rasprave, i to što se zakoni raspravljaju po hitnom postupku. To treba da bude izuzetak, a ne pravilo. Treba da budu po redovnom postupku i da se ostavi dovoljno vremena, a ne danas za sutra i 24 sata ranije da se javlja kako zaseda Skupština. Ko može kvalitetno da radi na taj način? Tako da imamo samo ovoliko vremena, a imamo veoma važnu temu oko zakona o transplantaciji. Pogotovo za nas mora da bude važna iz našeg iskustva koje smo imali nedavno na našim prostorima, a to je slučaj Žute kuće, dakle, gde su teroristi OVK, koji danas sebe predstavljaju liderima samoproglašenog Kosova, Republike Kosovo, imali kao jednu privrednu granu vađenje i prodavanje organa po zapadnoj Evropi, naravno zarobljenih, potom ubijenih Srba. I sa samim znanjem te činjenice, mi moramo da pristupimo mnogo opreznije i da sagledamo bolje sve aspekte šta može da nam donese ovo što je danas izmena, a to je pretpostavljena saglasnost. Ali ono što je isto tako problematično jeste što mi ove zakone ne donosimo zato što je to potreba građana Srbije, zato što je to važno, zato što će to poboljšati standarde u zdravstvu. Možda i hoće, ali to nije prioritet predlagača. Prioritet je usklađivanje sa direktivama Evropske unije. I ti povodom je morao da zaseda i Odbor za evropske integracije. Kakve veze Odbor za evropske integracije ima sa zdravstvom da oni izdaju preporuke kakavi su ovi predlozi, da li su oni dobili ili nisu? Dokle mi da naše interese i interese građana Srbije stavljamo po strani da bi se dopali komesarima iz Evropske unije i da bi dobili neko tapšanje po ramenu? To nas neće ubrzati put u Evropsku uniju, to može samo da nam odmogne na tom putu iz razloga što mi time pokazujemo servilnost, kao već i 18 godina unazad.
prema nekim činovnicima koje niko nije birao, koji su administrativni radnici u Briselu, koji su birokrate koje posle svog mandata nemaju nikakvu težinu i svi ih brzo zaborave. A mi ovde mislimo da su oni alfa i omega. Ako nekog zanima pristupanje Evropskoj uniji iz vladajuće koalicije, mora da kaže otvoreno u Skupštini Srbije, osnovni uslov za pristupanje Srbije Evropskoj uniji jeste priznavanje samoproglašene Republike Kosovo. A džabe nam sve direktive i sve preporuke i sve ostalo ako se to ne reši. I treba da prestanemo sa tim. I treba da nam proces harmonizacije, jednostavno da to bude stvar prošlosti. Šta nas briga proces harmonizacije i kako je pravo Evropske unije? Treba valjda da bude u skladu sa potrebama građana Srbije. Isto tako ministar je jednom prilikom rekao oduševljeno kako će naše zdravstvo prvo ući u Evropsku uniju budući da je Srbija primljena u Eurotransplant. Inače, organizacija koja ne obuhvata i nije deo Evropske unije i ne obuhvata države članice Evropske unije. Obuhvata samo 8 zemalja, to su Nemačka, Hrvatska, Mađarska, Austrija, Slovenija i zemlje Beneluksa. I naše zdravstvo ulazi polako u Evropsku uniju. Ono što je ovde veoma problematično jeste izjava povodom toga nemačkog ambasadora odlazećeg iz Srbije, Aksela Ditmana, koji je hvalio učlanjenje Srbije u Eurotransplant i rekao da je potreba za organima daleko veća od donora i to nije situacija samo u Srbiji, nego je tako i u Nemačkoj. Da li će onda ovi zakoni pomoći da mi zadovoljimo tržište Evropske unije, crno tržište za organima, kao što već smo u potpuno kolonijalnom položaju, mi smo jeftina radna snaga, mi smo parking za migrante, mi smo poligon za eksperimentisanje, sad će moći vjerovatno da nalaze i jeftine organe u Srbiji. Ima tu spisak, može da se nađe relativno lako, da jedno zdravo srce košta 600.000 evra, da 300.000 evra košta i oba plućna krila, 150.000 evra jetra, 150.000 evra oba bubrega, 30.000 evra koža, 27.000 evra za dve rožnjače i tako dalje. Jel mi sad izlazimo sa našim organima na tržište Evropske unije? Ono što je isto jedna ogromna nebuloza što se priča o našoj javnosti i poredi se pretpostavljena saglasnost sa dobrovoljnim davanjem krvi i sa obaveznom vakcinacijom. Dakle, ne može da bude analogija da se uvodi pretpostavljena saglasnost zato što je obavezna vakcinacija, jer je vakcina jedna civilizacijska tekovina, a ovo treba da bude stvar izbora, ljudsko pravo. I isto tako dobrovoljno davanje krvi. Dakle, to je ono čega razvijene zemlje odustaju. I tamo gde je pokušalo da se uvede ta pretpostavljena saglasnost, veoma je loše prošlo, na primjer u Francuskoj i Brazilu. Organizovane su ulične demonstracije povodom toga. I svaka vlada koja razmišlja u interesu svojih građana je odustala od toga. I negativne iskustva imaju neke druge države, kao na primjer Španija. Bila je na snazi pretpostavljena saglasnost više od 10 godina, ali nije bilo nikakvog efekta na stope doniranja. Isto tako, Švedska, koja je prešla na pretpostavljenu saglasnost, isto tako niske stope doniranja organa. Pretpostavljena saglasnost, kaže dr. Milenko Stojković, član Komisije za transplantaciju vlade Srbije, to je, mislim, izjava iz 2017. godine, ne znam da li je taj čovjek još uvek član te komisije, ali kaže, novi zakon podrazumava prelazak na pretpostavljenu saglasnost donorstva, pretpostavljena saglasnost znači da smo svi saglasni da budemo donori organa. Onaj ko ne želi da donira organe posle smrti moraće da se prijavi u opštinu ili u sud i da potpiše formular. Postojaće baza podataka u Ministarstvu unutrašnjih poslova, uz koje će svačije ime stajati podatak da li je odbio da bude donor.
Dakle, nakaradno zakonsko rešenje, umjesto da bude tako da ako neko želi da donira organe, onda se prijavi da dobrovoljno davanje organa, a ne da to bude činjenica, pa ako neko ne želi, onda mora da ide da overi izjavu kod notara, mora da se prijavi, mora da ne znam nija šta sve uradi. I naravno to sve da plati. Dakle, ako već nam je to tako važna tema, a vi ste, ministre, danas govorili kako je to u skladu sa svim evropskim standardima i direktivama Evropske unije i tako dalje, zašto se mi nismo onda ugledali na Sjedinjene Američke Države koji najduže i nemaju najbolje uređen sistem doniranja organa? Dakle, samo onaj koji izričito želi da donira organe, on to se prijavi, a ovi koji ne žele, ne žele. To je ljudsko pravo, pravo izbora. Dakle, neće nam pomoći represivni zakoni i neće nas približiti Evropskoj uniji, iako nam je to veoma pomoglo što smo ušli u Eurotransplant i to benefite već od toga ubiramo, treba da se fokusiramo na interese građana Srbije. Još jedna stvar tu postoji, a to je poverenje pacijenata u lekare. Pacijenti koji su teško bolesni, od nekih bolesti koje se teško leče, kojima možda nisu velike šanse da ostanu živi, kako će on imati poverenja u lekara ako ima u vidu da je lekar njega, kakvih smo mi slučajeva imali i koliko smo imali korupcije u zdravstvu, nažalost, ne gleda samo kao neki izlog sa zdravim organima gde to šta može da se proda. I jedna cela nova grana kriminala može iz toga da se izvede. Kako će uticati na to? Dakle, svi koji su razgovarali, sve zemlje, prilaze ovoj temi sa velikim oprezom, a ne prepisuju evropska rešenja i ne rade to što je u skladu sa evropskim direktivama, protokolima i tako dalje, nego zato što je to u skladu sa interesima i sa poboljšanjem zdravlja njihovih građana. Tako treba da radi Srbija. I zato vi treba da povučete ovaj zakon i da se ne blamirate i da krenete da razmišljate malo da popravite stvari u zdravstvu, a ne da prepisujete već loše rešenje. Isto tako, moždana smrt. Nastupanje moždane smrti je, dakle, kraj života, i posle toga se proglašava smrt i tako dalje. Ko može da ima poverenje u to? Koliko je bilo slučajeva da se posle 24 sata ljudi probude? To se dešavalo čak i na sahranama. Dakle, to uopšte ne može da bude jedna pouzdana činjenica i sigurnost da je neki čovek preminuo. Pogotovo ako je srce još ostalo da kuca. Ne samo u Srbiji, nego širom sveta su se takve stvari dešavale. Kako može to da nam bude neka sigurnost da je taj čovjek više nije u životu? S druge strane, isto postoji nešto što je tragikomično. Kaže se u obrazloženju, u cilju povećanja broja davalaca i smanjenja broja pacijenata koji se nalaze na listi čekanja za presađivanje, bilo neophodno utemeljiti osnov za jedan jasno uređen i transparentan sistem koji vraća veru i postepeno menja svest, na taj način povećava jedinu šansu za preživljavanje svim građanima Srbije. Sistem koji vraća veru i jača svest. Dakle, treba da ovim zakonom obezbedimo poverenje građana Srbije u srpsko zdravstvo, u Ministarstvo zdravlja, a u Ministarstvu zdravlja na njegovom čelu je čovek koji je poznat pod nazivom doktor smrt. Dakle, ako neko ima nadimak doktor smrt... Kolega Šešelj,
Molim vas da ne govorimo u toj terminologiji, ne o nadimcima i... Ne, ne, ja samo... Molim vas da poštujemo naše goste i ovaj parlament i sve kolege. Ne, ja svakog poštujem, ja ne znam ništa o tome, ja samo znam ono što piše u novinama, ono što se može naći na informativnim portalima i na televiziji. Piše svašta, ali ovde da se ponašamo pristojno. Hvala. Pa to su izvori koje ja koristim, ja čitam novine. Ja ne znam da li je to istina ili nije. To treba nadležni... Nadležni organi treba to da utvrde. Nije istina, evo ja ću vam reći. Zvolite nastaviti. Hvala vam puno. Ali dok ne pročitam to negde, ja mislim da uz dužno poštovanje niste organ koji treba da donosi takve odluke, gospodine Marinkoviću. Ali ako je čovjek poznat po nadimkom doktor smrt, ne ulazim ja da li je to tačno ili nije. Ima slike sa pripadnicima zemunskog klana, iako ne može to da samo po sebi bude razlog da nekoga optuže, budući da su u vreme kada su te slike nastale ti pripadnici zemunskog klana bili veoma ugledni ljudi, najbliži prijatelji premijera Srbije, i to može da mu bude plus u karijeri, ali nadimak doktor smrti, optužbe da je izvršavao egzekucije u kliničkom centru, to zaista mislim da neko ne može da bude ministar dok se tako nešto ne reši, dok postoji takva sumnja. Tako da mislim da su ova obrazloženja tragikomična. Mislim da treba ovaj zakon da se povuče, da je pretpostavljena saglasnost stvar represije i nepoštovanja ljudskih prava i da građanima Srbija ne treba priređivati, pored svih ovih represija koje imaju, još i ove koje direktno napadaju ljudsko telo. Hvala vam.